Pozdrav dragi moji, dobrodošle u moj novi video. Tema današnjeg videa jesu favoriti i to 2020. Danas gledate godišnje favorite. Naravno, bit će sve po kategorijama, šminka i kozmetika, film, serija, YouTube i kategorija ostalo, tako da ukoliko vas ova tema zanima, nastavite gledati. Krećemo naravno sa kategorijom šminka i kozmetika u kojoj ima svašta nešto, od kozmetike do šminke kao što i sam naziv govori. Prvi favorit 2020. godine jeste ovaj L'Oreal Hydra Genius Aloe Vera Serum. Izgleda ovako. O ovom proizvodu sam vam u mnogim videima u 2020. godini pričala, pokazala, govorila, zaista jedan super proizvod koji sam koristila tokom čitave godine. Ostalo mi je neki 20 ml, to vam govori sve koliko sam voljela i koristila ovaj proizvod. Koristila sam ga pre samog make-upa, koristila sam ga u jutarnjoj nezi, u večernjoj nezi, tokom dana kada mi treba dodatna hidratacija. Ovaj konkretno je namenjen mešovitoj i normalnoj koži, imate i namenjen za suvu i osetljivu. Možete ga naći i u DM-u i u Liliju. Zaista je pristupačan i često ga možete naći u nekim setovima i izađe zaista dosta pristupačan. I ono što sam htjela da vam kažem, ukoliko vam treba proizvod za neku dodatnu hidrataciju, mislim da će biti super proizvod, tako da eto. Sljedeći godišnji favorit jeste ovaj Balea peeling. U pitanju je peeling sa mineralima mrtvog mora, izgleda ovako. Da li vam dobro pokazujem? Sada ću ga i otvoriti. Sredinom godine sam ga otkrila i od tada ga aktivno koristim. Nešto ga ne viđam u posljednjem periodu u DM-u, nadam se da mu menjaju pakovanje. Nadam se da nisu izbacili ovaj proizvod iz ponude. Zaista je super. Sam peeling je jak, intenzivan, tako da ukoliko volite taj tip peelinga, definitivno vam ovaj preporučujem. Ja volim tako te intenzivne peelinge, da imam osjećaj da sam potpuno ispilingovala, ako se tako kaže, telo, kožu, da je dodatno hidrirana i da su te sve mrtve ćelije otklonjene sa kože. Sadrži kokosovo ulje koje toliko hidrira kožu, već sam vam u nekom videu u prvim utiscima o ovom proizvodu pričala, toliko hidrira da vam dalja njega nakon peelinga nije potrebna, koža je toliko meka, svilenkasta i vidno očišćena i ispilingovana. Sve preporuke za ovaj proizvod. Da, cena je bila nekih 300-400 dinara, 399 dinara, što je zaista pristupačno, imate 300 grama proizvoda. Ono što sam primetila u 2020. tokom čitave godine jeste da sam toliko malo koristila puder, da je to fascinantno, meni tako jednostavno je prijalo. Ali nešto što sam koristila u namjeni kao puder jeste BB kreme, CC kreme, zaista sam ih dosta koristila i isprobala i neka koja se baš onako lepo izdvojila jeste upravo ovaj My Skin Perfecto Tinted Primer od Essence. Izgleda ovako, gotovo sam ga potrošila. Kažem, u prethodnom periodu koristila sam još neke, te sam ovaj ostavila sa strane, ali ovaj proizvod morate probati. Ono što je bitno da kažem jeste da je ovo primer, ali sam ga ja koristila kao BB kremu jer ima srednju pokrivnu moć, meni dovoljno. Kome bih preporučila ovaj proizvod? Preporučila bih osobama koje imaju neke sitne nepravilnosti na licu, osobama koje žele jednostavno da ujednače ten, nije za osobe koje imaju veće nepravilnosti na licu, u vidu bubuljica, akni, neće vam pokriti. Odlično bluruje te zonu, tako da ukoliko vam treba i primer kao što je njegova namjena, definitivno vam preporučujem da tako lepo, da kažem, zamagljen taj deo i te zone, da je to super. Sadrži 30 ml, sporo sam ga trošila i definitivno ću ponovo kupiti. I ovo je neki highlight 2020. što se tiče proizvoda za lice, to jest konkretno za puder. Nešto što sam otkrila sredinom godine 2020. ali sam baš dugo tražila i želela jednostavno da imam u svojoj make-up kolekciji. U pitanju je Catrice Volumizing Lip Booster, izgleda ovako. Moj je u nijansi 140 Rosewood Hills i u pitanju je neka nude nijansa. Sada ću raditi swatch da možete bolje vidjeti. Prelepa nijansa, zaista.
U pitanju je, evo vidite ovdje, u pitanju je Lip Booster. Osjeti se blago peckanje, ali ništa sad specijalno. Divna nude nijansa, svakodnevno sam ja koristila, sjaj je zaista onako intenzivan, lep, prirodan. Ova nude nijansa je zaista lepa, imate mnoge nijanse, tako da mislim da će svako naći svoju nijansu i super je proizvod. Cena je nekih 400 dinara koliko se ja sećam i koliko sam platila, tako da svaka preporuka za ovaj proizvod. Što se tiče nekih jačih ruževa, danas imam svoj omiljeni u 2020. U pitanju je ovaj Mališa Golden Rose Long Stay 18, čini mi se da je nijansa. Sama nijansa je, da kažem, univerzalna, mislim da će odgovarati svakom podtonu kože. Ovaj mali je, čini mi se, u Liliju 200 dinara, imate veće pakovanje ukoliko vam se dopadne. Ja sam ovo uzela kao uzorak da vidim kako će mi odgovarati, jer mi naravno sve nijanse crvene ne odgovaraju upravo zbog tog podtona kože. Svidjela mi se jako ova nijansa, tako da ću definitivno kupiti i ono veće pakovanje. Što se tiče proizvoda za kosu, favorit 2020. jeste Balea suvi šampon. Generalno svi Balea suvi šamponi. Ovdje konkretno imam Soft Cotton, izgleda ovako. Ima cvetni miris. Što se tiče njihovih suvi šampona, zaista imam samo reči hvale. Meni odgovaraju da taj efekat volumena lepo odmasti, da kažem, kosu i da divan miris koji traje bukvalno do pranja. Koristila sam ga, na primjer, danas imam neko snimanje, a sutra mi je dan za pranje kose. Devojke, znate o čemu pričam. Odradio mi je posao super. Koristila sam i onaj sa kokosom, koristila sam i onaj za brown kosu, svi su mi super odgovarali. Obožavala sam i onaj sa mirisom breskve, čini mi se. Bio u nekim videima, zaista sam pričala dosta o Balea suvim šamponima. Ostavit ću vam linkove, kartice da možete nešto više čuti o tim konkretno. Tako da ukoliko vam treba neki pristupačan suvi šampon, definitivno pogledajte u DM-u Balea suvi šampon. Još jedan favorit iz DM-a i godišnji favorit 2020. U pitanju je kremica za lice od brenda Sandance, izgleda ovako. Obožavala sam ovu kremu, moram vam reći, tokom čitave godine jako se sporo troši upravo zbog te ređe formule koju ima blag beli odsjaj, ali ona jeste posle nekih, da kažem, najviše 10 minuta, dakle ništa sad specijalno, neće se vidjeti to toliko ta belina. Ono što je bitno jeste da zaštitnu kremu nanosite tokom čitave godine, dakle ne samo leti, već sad i zimi, naročito zimi, jer su sunčevi zraci jaki i tokom hladnijih dana. Koštala je nekih 200, najviše 300 dinara, što je zaista povoljno za ovakav tip i kvalitet kreme, tako da ukoliko ne letite na upravo senzitiv, zaista vam preporučujem i mislim da će odgovarati svim tipovima kože. Što se tiče masnijeg tipa kože, ne pretjerujte sa količinom i odgovarat će vam. Omiljeni proizvod za negu tokom 2020. mi je upravo ovaj mus od Nakomi brenda. U pitanju je miris kokosa i banane. Super hidratacija, da, zdrav, onako lep sjaj i pored body musa imate i body buttere i razne neke kremice, tako da Nakomi zaista ima širok spektar proizvoda. Pogledajte u DM-u, često su na akcijama, tako da to je to. Predposlednji favorit u kategoriji šminka i kozmetika za 2020. godinu jeste NYX Statement Frame pomada u nijansi 03 Brunette. Izgleda ovako, to danas imam na očima, to jest na obrvama, pardon. Tokom čitave godine ovo sam koristila, ako nisam koristila ovaj proizvod za obrve, koristila sam Kanu. To mogu isto da vam preporučim, u Liliju jedna jedina za obrve, odlična pomada za obrve i jako se sporo troši. Cena je jeste malo jača, nekih 800 dinara. Ja sam svoju uzela u Aleksandar Cosmeticsu, ali zaista se isplati sam kvalitet, lako nanošenje, dugotrajnost na obrvama, vodootporan je proizvod, tako da od srca vam preporučujem ukoliko vam treba neka dobra i kvalitetna pomada za obrve. Poslednji favorit u kategoriji šminka i kozmetika za 2020. godinu jeste ova paleta od Sunkissida koju možete naći u Lili drogeriji. Dakle, u pitanju je paletica, trio paletica. Imate veliki bronzer, rumenilo i highlighter. Približit ću vam da možete bolje vidjeti. Sada ću uraditi swatch. Nadam se da možete vidjeti
kako izgledaju, a na ruci izgleda ovako. Ovu paleticu sam dobila u aprilu za svoj 25. rođendan i od tog dana nas dve se aktivno družimo, savršeno se blendaju, savršeno se uklapaju sa ostatkom šminke, tako da ovu sam paletu jako voljela i koristila i dalje je koristim. Sporo se troši, zaista velika preporuka, cijena je oko 1000 i nešto, 1400 dinara, ali isplati se jer imate 3 proizvoda u jednoj paletici. Dakle, ovdje ima 18,8 grama, u pitanju je veganski proizvod, tako da koliko vodite računa o zaštiti životne sredine, 90% manje plastike, nije testirana na životinjama, što je super. I ovo je bitno da ova paletica sadrži 95% prirodnih sastojaka, što je fantastično. Prelazimo na kategoriju YouTube, gdje ću izdvojiti 3 kanala, da tako kažem. Prvi kanal koji se izdvojio u 2020. godini jeste Alex Rain Bird. O ovom kanalu pričala sam vam u nekim prethodnim videima u 2020. godini. Tu možete naći milion nekih playlista dok učite, dok meditirate, dok jednostavno čitate knjige ili jednostavno pustite i uživate u svom domu. Druga stvar jeste Naxi radio koji sam isto aktivno slušala, naročito onaj njihov Naxi 80, Naxi Love, Naxi 90, imate razne neke tamo kategorije. Obožavala sam i Naxi Fitness, tako da još jedan plus. I druga stvar, to jest treća stvar, jeste pesma Jubel koji mi je davala fantastičnu neku divnu energiju koja mi je zaista bila potrebna, koja je svima nama u 2020. godini. Tako da, eto, to su te 3 stvari koje su se izdvojile u 2020. godini što se tiče kategorije YouTube. Prelazimo na kategoriju film i serija gdje imam svašta nešto da vam preporučim. Tokom 2020. verujem da smo svi mnogo filmova i serija pogledali. U mom slučaju pogledala sam više serija nego filmova, ali krenut ću sa preporukama što se tiče filmova. Ova godina je, to je 2020. obeležila, nedavno sam gledala taj film, zove se Greenland. Ukoliko volite apokaliptične filmove, zaista me oduvao, bukvalno oduševila sam se. Odgledala sam ga sredinom decembra 2020. i ostala sam bez teksta, onako napet film, svaka preporuka. Drugi film koji sam pogledala i koji me oduševio u 2020. jeste Život je lijep, jedan tužan film, ali onako poučan, tako da jako je poznat. I ukoliko ga niste pogledali, definitivno vam od srca preporučujem. Što se tiče serija, kao što sam rekla, odgledala sam ih više. Prvu seriju koju smo pogledali početkom 2020. jeste The Outsider. Ukoliko volite mistične drame, ovo je serija za vas, kao i serija Dark. O ovoj seriji sam vam pričala mnogo puta. 3 sezone, ja sam pogledala prvu i drugu, moram od početka, treća je izašla, jer je takva serija, morate pažljivo svaki detalj da gledate. Ukoliko volite, kažem, mistične drame, mali primes horora, definitivno vam preporučujem. Poslednji favorit u kategoriji film i serija jeste serija Never Have I Ever. U pitanju je jedna teenage serija, ali samo polako, jako je poučna, svašta može novija generacija naučiti iz ove serije. Čeka se na proleće druga sezona, tako da ću je definitivno pogledati. Onako je opuštajuća i to je to. I posljednja, da ne zaboravim, odgledala sam ove godine, izašla je tačnije ove godine, Emily in Paris. Jako je bila, da kažem, kontroverzna. Nekome se apsolutno nije svidjela, nekome se apsolutno svidjela. Meni se svidjela, jako mi se dopalo način na koji je prikazan Pariz. Ukoliko volite modu, ukoliko volite opuštajuće Netflix serije, definitivno vam i ovu seriju preporučujem. Tako da to bi bilo sve za ovu kategoriju film i serija. Posljedna kategorija je kategorija Ostalo. Što se tiče favorita za 2020 u kategoriji Ostalo, imam par stvari. Pre svega Ring Light koji
je ispred mene pa vam ne mogu fizički pokazati. Zaista mi je olakšao dosta. U pitanju je Sophia's Choice Ring Light. Ostavit ću vam link gdje možete vidjeti tačnu specifikaciju. Jako sam zadovoljna i kažem, jako mi olakšava sam posao. Naručila sam ga tokom Black Friday-a koji je bio bukvalno na 50%, rasprodao se bukvalno za pola sata. Mislim da ga sada možete rezervisati i da vam stigne za 3 mjeseca, ali zaista sam zadovoljna, dolazi uz mnogo nastavka kao i stativ i to bi bilo to. I posljednja stvar za kategoriju ostalo za favorite 2020. jesu četkice Real Techniques. Ovo sam aktivno tokom čitave godine koristila, u mnogim videima ste ih mogli vidjeti, u mnogim videima sam ih preporučivala kao i u favoritima. Savršeni su, to je onaj super set za nekih 1900 dinara, dobijete 4 full size četkice i njihov blender. Jako kvalitetne četkice, savršeno se radi sa njima, jednostavno se nanosi. Šminka se tako lijepo blenda sa njima da je to fantastično. Jedna od omiljenih mi je ova Blush Brush u broju 400, zatim ova je 200 za Expert Face Brush, koristila sam je za nanošenje BB kreme. Ovu sam koristila 402 Setting Brush za setovanje te zone, za highlighter, koristila sam je čak i za bronzer, super se pokazala. I posljednju sam koristila za korektor i za sjenku, ovo je Deluxe Crease Brush u broju 300, tako da ukoliko naletite u DM-u na ovaj set, kupujte dok nije nestao, zaista je velika pomama za ovim setom, jer opet kažem, za tu cijenu ne možete bolji kvalitet dobiti, tako da svaka preporuka. Eto ljudi, toliko od mene za danas i za favorite 2020. Pišite mi obavezno u komentarima šta se to izdvojilo kod vas što se tiče favorita za 2020. godinu. Ja vas sve puno pozdravljam i vidimo se u narednom videu. Zdravo!